Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo jedan veoma zanimljiv zadatak iz verovatnoće. U slučajnom eksperimentu imamo da bacamo kockicu dva puta. Znamo da posle ta dva bacanja je ukupna suma bila 9. Potrebno je da nađemo verovatnoću da je u drugom bacanju pala kockica koja je imala broj koji je manji od 5. Dakle, kakvu smo mi ovde situaciju imali? Imamo situaciju da smo kockicu bacali dva puta, pa možemo kažemo, recimo, ovde K1 će biti ona vrednost koju smo dobili kad smo bacali kockicu prvi put, K2 vrednost kada smo kockicu bacali drugi put i ovde da nam bude suma. Mi znamo po tekstu zadatka da nam je suma 9. E sad, potrebno je da nađemo verovatnoću da je u drugom bacanju pala kockica sa brojem manjim od 5. U drugom bacanju šta sve može da padne? U drugom bacanju može da padne kockica koja će imati vrednost 1 ili može da ima vrednost 2 ili 3 ili 4 ili 5 ili 6. Da li može da se dobije suma 9 ako je u drugom bacanju pala kockica koja ima vrednost 1? Ne može, jer bi onda prvo bacanje moralo da bude takvo da vrednost na kockici bude 8, a maksimalna vrednost na kockici je 6, dakle to ne postoji i bukvalno precrtavamo ovu prvu mogućnost. Druga mogućnost je opet da suma mora bude jednaka 9, da kad smo bacili drugu kockicu da smo dobili 2. Drugim rečima, prvu kockicu kad bacimo treba dobijemo 7, da bi 7 plus 2 bilo 9, a to je nemoguće, dakle i ovaj slučaj je nemoguće. Opet, ovde imamo da suma se zahteva da bude 9, u drugom bacanju smo imali da je bila trojka, to znači da u prvom bacanju će biti šestica, jer zbir mora bude 9, 6 plus 3, 9. I sad, u ovim svim ostalim mogućnostima, dakle, očekuje se suma 9 i očekuje se kad bacim prvu i drugu kockicu da suma bude 9. Ovi slučajevi su sad, da kažem, mogući. Dakle, imamo prvi slučaj 6 i 3, drugi je da prvo bacanje bude 5, drugo 4, ukupno je zbir 9, ili da prvo bude 4, drugo 5, ili da prvo bacanje bude 3, treće 6. Dakle, ovde se ispostavlja da mi imamo vezano za ovo drugo bacanje 4 mogućnosti. Dakle, ukupan broj ishoda, da kažemo n ishoda, je jednak 4. Dakle, ukupno možemo da bacimo i da dobijemo 4 vrednosti, 3, 4, 5 ili 6, da ukupno suma bude jednaka 9, to možemo da uradimo u drugom bacanju. A da vidimo koji su nama povoljni ishodi. Nama se ovde traži da u drugom bacanju padne kockica sa brojem koji je manji od 5. Pa koji brojevi su manji od 5? Broj 3 je manji od 5 i broj 4 je manji od 5. Dakle, šta imamo što se tiče povoljnih ishoda? Koliki nam je broj povoljnih ishoda? Dakle, broj povoljnih ishoda će biti, može da padne trojka ili četvorka. Ukupno je broj povoljnih ishoda 2. I kako dobijemo onda kolika je verovatnoća? Pa dobijemo tako što broj ovih povoljnih ishoda podelimo sa ukupnim brojem ishoda, odnosno to će biti 2 kroz 4, odnosno 2 i 4 možemo skratimo sa 2 i to će biti 1/2 ili 0,5. Dakle, verovatnoća da će prilikom drugog bacanja da se baci kockica koja je sa brojem manjim od 5, a da ukupan zbir bude 9 je jednaka 0,5, odnosno 1/2. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.